Rumski vašar ima tradiciju dugu 3 veka, odnosno od kada je Marija Terezija Rumu proglasila trgovištem. Vašari se tada nisu održavali svakog meseca, ali vremenom je vašar postao potreba i mesto gde se sve kupovalo i prodavalo, ali i formirale cene. Godinama je vašar postao i kulturni brend Rume. Radujemo se da će vašar ove godine, nadamo se, uspeti da nastavi svoj kontinuitet. Vašar ima svoj značaj u svakom pogledu. Kao direktor ustanove kulture smatram da je on i jedan kulturni brend našeg grada i da svakako utiče na sve druge, od ekonomskog faktora naravno, koji je i najznačajniji, preko turističkog, pa i tog kulturnog faktora koji on nosi. Dragan Panić, direktor javnog preduzeća Komunalac, koji je upravlja vašarom, kaže da je vašar veoma važan i u ekonomskom smislu za opštinu. Značajan prihod od zakupa tezgi i prodajnih mesta slije se u kasu preduzeća, ali to prošle godine nije bio slučaj jer su održana samo 2 vašara. Tada je krizni štab odlučio da se vašari ne održavaju. Sada smo u nekoj manje više sličnoj poziciji, međutim, s obzirom na intenzitet virusa, odnosno simptome koje ovaj virus Omikron proizvodi, mislim da će i ovaj vašar proći dobro i da neće biti nekih većih posljedica. A samo poslovanje Komunalca je bilo tako kako je bilo, mi smo izdržali i taj udar i nadamo se da će sve ostalo biti u redu. Vašar Rumi je i turistički brend, kažu u turističkoj organizaciji opštine. Poslednjih godina vašar počinje već svakog drugog u mesecu i traje 2 dana, a za to vreme ga poseti blizu 30.000 ljudi. Vašar je svojevrstan brend Rume. Mogu reći da za vreme vašara u te dane, znači sada već i drugog, već odavno i drugog i trećeg vašar bude, dođe preko 30.000 posetilaca u Rumu, što je veoma značajno, i možemo reći da nema slobodnog ležaja u Rumi za vreme vašara. Znači svakako i da je vašar nešto što je turistički veoma značajno i veoma dobro za naš grad. Ako je suditi po početku ove godine, vašara će biti. Sve zavisi od epidemiološke situacije, ali kako sada stvari stoje i pokazuje iskustvo od prošlog meseca, nema razloga za otkazivanje najpoznatijeg vašara u zemlji. Jedino što će svi prodavci i kupci morati da poštuju propisane epidemiološke mere od strane kriznog štaba, kako 2. tako i 3. februara, koliko vašar i traje.